I to što je Maja eto uradila to subotički ili kako već da nazove. Jesi u šoku? Iskreno, da, jesam bila u šoku. U stvari, aj sad da te ne slažem, nisam bila u šoku. Maja je Maja. Ja od nje više ništa što ona bude uradila, pa ne znam, i sutradan da bude još gore, ne može da me šokira. Maja je neko, i ona to zna, Maja je neko koji je meni drag. Pričam o njoj lično kao o njoj i o njenom odnosu sa mnom. Ali ovo sad što je uradila, znaš, čini mi se kao da... Čini mi se, negdje me podsjeća na Viktoriju iz ove sezone. Kao da smatra da ona nije dovoljno dobra ni za koga, pa onda sad idem srljem sve dublje i dublje i svaka reklama je reklama, nema veze i što je antireklama, samo da je tu negdje bitna, popularna ovo. Ovo što je ona uradila u ovom svemu, ono što sam stigla da pročitam, nisam uspjela još uvek da ispratim sve momente, uopšte mi se ne sviđa i koliko god da je negde su ljudi podržali njenu ljubav sa Janjušem zato što, eto, iako se desila na sličan način, on ostavio suprugu i bla, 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 ali nekako tolika je ljubav bila da su negde ljudi našli razumevanja za sve što se kasnije izdešavalo. Ovo sad mi se uopšte ne sviđa. Mislim da je Maja neko ko je sad već možda malo treba da prikoči, možda malo da se smiri, možda malo da se posavetuje sa nekim, ne govorim ja sa psihijatrima, ali da malo sedne, pa možda i tog takija da ne dovede do stanja da zaista čovjek može da poživi još koju godinu. Tako da ne sviđa mi se to što je uradila, ne sviđa mi se uopšte to što je uradila, pogotovo što je ona, kako sam negde pročitala, bila u kući kod te Aleksandra Subotić. Kako ne, pa non stop je bila kod rođendanu deteta. Kod kuće, kod njih i igrala se sa njihovom, sa decom. Da su delile najintimnije tajne. Da su spavale zajedno, tako da, ajde, znaš, ono, kad je Janjuš bio u pitanju, pa eto sad, ne poznaje Janjuševu ženu, a ovo sad, kada sobstvenoj drugarici uzmeš muža sa kojim ima bebu kući, onda mislim da je stvarno, ono, Majo, aj sad da ne kažem šta jebi ga, brate, više. Ja ću da podsjetim gledalce da na portalu pink.rs također mogu pročitati kako je Taki reagovao i tokom današnjeg popodneva se oglasio i na svom Instagram profilu, gdje je rekao da se čuo sa Golupčićima, sa Majom i sa Pecom i da za sva pitanja koje imaju novinari Sedma sila da se obrate upravo njima dvoma. Šta ti kažeš za to? Ti su u šoku. Joj, pa da, ali nekako nije mi sad, kako da kažem, neočekivano. Mislim, nisam baš upućen u odnos Maje i Subotićke. Evo sad sam to... Nerazvojne su bile. Evo, sad sam to čuo od tebe, tako da nisam bio upućen u sve to. Svako kažem ti, ako je sve to tako, a jeste, ono, previše. Ali too much, što bi se reklo. Ali, kažem ti opet, negde s druge strane, Maja mi nekako, od nje mogu da očekujem svašta. Takva je i ne razmišlja i radi neke stvari koje baš ne trebaju. Ne znam, malo mi je... Čuo sam to, nisam nešto puno pitao, ali sad ako kažeš i da je bila u kući i da si igrala s detom, to sve malo je previše. Znaš što je stvar? Stvar je u tome što je Maja nekako godinama u realityu pre toga što god da je uradila prvo mi, ukućeni, a onda negde i narod koji je negde zavoleo nju je podržavao i kao pravdao je nju, njene postupke tim, ali kao to je Maja. To se od Maja očekuje. Znaš, a onda zbog svega toga što negde nisi doživjela najstrašniju osudu ili nisi dobila, pa čak i od tog svog oca i od svojih najbližih ljudi koji su ti rekli, ma jao sine, to je loše, ali zato odem pa ti kupim bundu od 800 evra sutradan. Kada ljudi ne osete posljedice svojih postupaka, nema ništa gore. I ne mogu oni da budu bolji posle toga. Mogu da budu samo gori. A mislim da je se Maja upravo to desilo. Da, gledalci, ja bih tako voleo da suočim Maju Marinković i Aleksandru Subotić, da sede jedna preko puta druge. Verujte mi, radio bi 24 sata dok li izvučem sve iz njih dve. To bi bio skandal. Ja se nadam da će televizija Pink i to uspeti. I da ćemo, u ostalom, one su za drugarke koje su ove učesnice pete sezone. Hajde da čujemo koga sada imamo na vezi 0677-300-300. Halo, dobroveče. Dobroveče, Milane, kraj telefona, Zoran.